Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpe, vi ste na kanalu Sarpi Tips. Ovaj video je namenjen svima vama koji mučite muku sa viškom vlage u prostorijama. Želim sve vas da pozovem, da podelite ovaj video, da lupite like, da komentarišete nešto, tako pomažete rad moga kanala. Ceo život živim skoro u Kaluđerici i uvek sam sušio veš unutra. Imao sam staru stolariju i nikada nisam zimi imao problem sa vlagom. Bilo je tu i tamo malo buđi u nekom ćošku, ali to nije bio problem. Zadnjih par godina koristim Cerezitov ovu posudu za odvlačenje viška vlage. Ono, sa onim tabletama. Šta se desilo tad? Promenio sam kompletnu stolariju, ugradio sam PVC i odradio sam fasadu. Znači, što se kaže, kuća je zadiktovana skroz i ne diše više. I pojavilo se mnogo više vlage nego što je bilo, to čujem od mnogih ljudi koji su zamenili stolariju, odradili to. Međutim, nije samo to. Klima se ljudi promenila. Mnogo je velika vlažnost vazduha napolju. Znači, ovde kod mene, umesto da je sad zima prava, da je sneg, da je hladno, da je minus, ovde kod mene velika vlažnost vazduha. Znači, magla je i preko dana i preko noći i ogromno je zagađenje. Ali to je posebna tema za neki poseban video. Čak sam morao da kupim i prečišćivač vazduha jer zdravlje nema cenu. Ove tabletice su jako poskupile, znači 2 tablete koštaju 1000 dinara i vrlo brzo su krenule da se troši. Još sam ove godine kupio i sušilicu za veš. Stalno koristim aspirator kada se kuva nešto u kuhinji, ima nekih 65 kvadrata unutrašnjeg prostora, živimo nas dvoje i nije normalno da postoji tolika vlažnost vazduha. Ranije, ceo svoj život preko zime sušio se i veš unutra i nikada nije bilo problema sa tim. I onda sam sasvim slučajno na internetu video da postoje odloživači prostorija, znači aparati. Znači, odmah da kažem, ovo nije nikakva reklama ni za radnju gde sam je kupio, niti za ovaj aparat. Ja sam ovaj aparat kupio pre nekih mesec dana i iskreno ću vam reći moja neka iskustva i kako se pokazao u realnom radu. Znači, odradit ćemo neku recenziju. Kao što vidite, piše Tronic, ovo je neka marka Tronic i kupio sam ga u Lidlu. Platio sam 13.000 dinara ovaj aparat sa 3 godine garancije. U nastavku videa pogledajte šta sam sve dobio, kako se pokazao u realnom radu i uživajte u ovom videu. Pokažem mi kutiju kako izgleda. Piše da može da izvuče 10 litara vode za 24 časa iz vazduha. Evo ovde imate i sliku kako se suši veš u prostoriji, kako se kondens hvata na prozorijama. Dužina kabla 180 cm. Evo pogledajte kako izgleda ovaj aparat. Imamo ovde 2 moda. Ovaj mod ovde je za sušenje veša, znači za vas koji nemate sušilicu. Možda je jeftinije nego kupiti sušilicu, ovo mnogo manje troši struje, kaže da troši 245 W, znači ovde se klikne, upali se ovaj mod za sušenje, ja koristim, pošto imam sušilicu, samo za odlaživanje prostorija. Ovde imamo da namestimo vlažnost vazduha koju želimo, na ovo plus i minus. Ovde možemo da namestimo tajmer da se uključi u zadato vreme za koliko sati otprilike. Ovo je power on off za paljenje. Ovde imamo filter kao na klimama koje možete da usistate, očistite, znači to je dodatnu prašinu izvlači iz vazduha. Evo, kod mene, hvala Bogu, toga nema, pošto imam prečišćivač vazduha. Evo, mesec dana nisam ni jednom usisao, niti pravo ovaj filter, ali evo, čisto napomenem, taj filter se vrlo lako vadi. Ovde je ručica da možete da nosite, ovaj aparat ima nekih 8,5 kg. Evo, pogledajte, vlažnost vazduha 75%. Pogledajte kako je prozor krenuo da se magli. I evo, sada sam uključio ovaj aparat, pokazuje 75% i sad moram da ga pustim malo da radi. Ovo je vlaga koja je krenula da se stvara u ovoj prostoriji. Evo, pogledajte, crna buđ, onako poprilično gadno. Ovo je druga prostorija koja je dosta toplija nego ona malo pre. Ista ta prostorija, pogledajte kako se ta buđ stvara, katastrofa. Evo pogledajte, treća prostorija, tu je vjerojatno neki hladan most, tu se i prošlih godina stvaralo i zbog toga sam morao da kupim ovaj aparat. Evo ovde se podešavaju ti modovi, znači ovo je ovde mod za sušenje veša, vjerojatno se klikne ovo ovde, ja to ne radim, meni treba samo za izvlačenje vlage u prostoriji. Ovde štelujemo koliko hoćemo vlažnost, ja sam namestio 45%. Radio je malo preko dana,
da ne bi čekao ponoć kad je jeftina struja, namjestit ću na primjer za koliko sati da se samo upali. Znači kliknemo plus i minus u isto vrijeme, evo pogledajte, krene da treperi, ja ću namjestiti da se upali za 3 sata. I evo sad čekamo malo, par sekundi i pogledajte, on će za 3 sata da se uključi. Meni uglavnom radi cijelu noć po jeftinoj struji, ja tu uključim da mi radi cijelu noć i verujte mi u ovoj posudi ovdje, evo sada ću da isključim da vam pokažem. Prvi dan kad sam ovo koristio, evo vrlo lako se vadi ova posuda. Sad je malo komplikovano, ali radim jednom rukom. Evo pogledajte koliko tečnosti ima, ovo je radilo cijelu noć. I danas možda malo. Inače ovaj tank prima 2,1 litar, znači ovdje ima oko litar tečnosti. I ja bukvalno svaku noć od nekih 12 pa do 7-8 ujutru sigurno litar tečnosti izvuče iz mog stana. Sve ovo prazni, znači bukvalno samo prospemo u sodoperu. Na svakih par dana malo bude prljavo, crno dole, brown, pa ja to operem. Znači običnim sredstvom kao što operem sudove i ništa, prosto se samo vrati. Lagano i opet je spremno za korištenje. Nije baš sve tako bajno i sjajno. Najveći problem je što se tiče buke, koji pogotovo noću kad se spava, čuje se. Tako da ja namjestim otprilike da se sam upali kad ja zaspem. Ja spavam kao top i ne čujem ništa. Međutim, kada se probudim tokom noći, onda se tripujem da ko zna šta radi i ko zna šta se čuje, u stvari onda se sjetim nikako da se naviknem da je ovaj aparat imam. I to nije u prostoriji gdje spavam, nego sasvim u drugoj prostoriji. I čuje se. To je jedina mana ovog aparata, zato što je poprilično bučan. Sigurno postoje neki skuplji aparati koji su tiši od ovog. Ja za sad koristim ovaj, sad o tom potom. Možda ću jednog dana kupiti neki bolji, kvalitetniji, jači koji će mnogo bolje da mi radi posao, to jest da bude tiši. Inače, što se tiče ovog aparata, mnogo mi je bolja varijanta nego ona cerazitova posuda, gdje jednostavno nisam mogao da se nakupujem onih tableta. To je ok za neko ko ima blagu vlažnost vazduha, kod mene ovdje je bukvalno pravi Bangladeš. Šta vam kažem, ne dužimo više, ako sam vam pomogao, ako vam se svidio video, lupite like, komentarišite nešto, podelite ovo video, tako pomožete rad moga kanala. Puno pozdrav od Sarpija, ljubi vas brat.